I veliki pozdrav svima ljudi, dobrodošli u moj novi video na mom kanalu. Danas igramo Ludu Babu Granny. Da, jel te? Pa jel te? Da. Igrat ćemo i da pozdravim svog najboljeg drugara, Luku. Jer, ono, mislim, najbolji mi drug. Tako da, i da pozdravimo isto najbolje druga, Jovana i Jakova. Tako mi je. Jakov je debil, majke ti debil je stvarno. Idemo, stavimo sa kreveta. Puku jebeš za usta. Da. Ja ću da otvorim ovo. Ide baba Granny, vidi kakva ružna. Aj, cake. Vidi ona, kako se budi gostu, brat? A, o majke ti. Majke ti ga nazivam, uslovno majke ti ga nazivam. Bim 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 bu biži biži. A ja ću da izađem da sam zaštekala to. A ne, moj lak. Da me zezaš. Pa kako mi ju? Aj, aj, ja zgazi zonku. Da vidite moju statistiku, šta možete da uradite u igri, a da vas ona ne vidi. Sad ću te. Ču ja lepo da idem. Ču nešto da izaznam. Ali da vidite moju strategiju. Mislim, to mi pokazuje moj drugar Luka. On je mnogo dobar prijatelj. On ne može da snima video. Jer on je moj drugar, ne znam zašto on neće da snima video. Ali... Jebote, kak je zbini prava dva dana. A Halina kakva je prija. Da prneš. Da izvim još ovo još jedno, ali vidiš kako strašno broje na nivo, nije strašno, ali da lupa. Ona, posle zanku. Dobro, borio sam. Sam nešto borio. Vidi je pa došla kod mene. Čelava, sebe mi je. Ja znam da je taj ključ.
Reklame, jebem je. Jebem reklame, znači stvarno jebem. Ustaj. Mislim, znam da je kljeć. Mislim, znam. Ja mislim. Nešto za paljenje. Dobro, ne. Pa kako me čula? I to je to što se tiče ovog videa. Ja se nadam da ste vi uživali. Ako jeste, bacite taj like, šerujte se na subscribe. I čao.